Vas u penziji drži entuzijazam i zdravlje služi, ni severni pol nije daleko. E baš tako je penzioner Ljubiša Jović stigao do najsevernije tačke. Planinarenjem se bavi gotovo pola veka i to mu nije jedini hobi. Ovog neobičnog penzionera predstavlja nam jutros Jelena Nikolić. Kada biste ga sreli u parku, pomislili biste da rekreativno trči, ali se zapravo penzioner Ljubiša Jović priprema za neobične poduhvate. Jedan je od najstarijih srpskih planinara, a u sedmoj deceniji uspeo je da stigne čak do severnog pola. Ajde da osvojimo nešto, da vidimo nešto što niko nije. Sad severni pol, ljudi su išli, imali smo neke fotografije i slike, međutim, postoji jedno mesto od tog mesta Mehamen, postoji pešačka tura, koja je jako zahtevna, to je izazov. Znate, vi sad idete, a ne znate gde idete. Ne znam, nemate pojma šta će tamo da vas čeka. A 23 sata pešačenja čekalo ga je do najsevernije tačke i avanture o kojoj nije ni sanjao, a nije ni pomišljao da će ostati bez planinarskih cipela. Mi imamo jako dobre planinarske cipele, moramo da imamo. One su bile uništene. Na kraju sam je vezivao sa najlon kesom, nisam imao šta. Mora čovek i da se pripremi za tako nešto. Čak i u takvim okolnostima stigao je do vrha na 2000 metara, a tamo nova iznenađenja. Kreću neke životinje koje ispuštaju neke svoje glasove. Kreće kiša, znate. Tu se spušta temperatura za, šta ja znam, ako je bilo tad u avgustu mesecu 20 stepeni, ona kreće oko nule, znate. I sad neki vetrovi duvaju, vi na nebu vidite onu auru koja radi svoje i malo se i plašite. Nije jednostavno. I na kraju smo mi izbacili na sajt da vidimo da li je neko bio tu. Od naših niko nije bio. O kom tačno delu pričamo severnog pola? To je najsevernija tačka. Znači, kad pogledate kartu, vi ćete vidjeti gde piše Nordkind. Piše i Nordkap, ali malo, malo ispod Nordkina. Znači, to je u stvari ta najsevernija tačka koju smo mi obišli. U šali objašnjava da ekspedicija na severni pol nije za penzionere bez kondicije. Za planinarske poduhvate priprema se od 1972. otkada mu je ovo hobi. Vi se pripremate cele godine za tako nešto. Znači, dogovarate se, a i finansijski se pripremate. Planinari imaju neka svoja ustaljena pravila. To znači, ponese se hrana koja može da se ponese sa nama. Onda primusi, taj neki pire koje se sprema na tom primusu. A kupuje se voće, povrće. Osim te fizičke pripremljenosti, vi morate da psihički budete pripremljeni. Jer ta psihička veza u organizmu u stvari vas drži čvrsto. Iako se bliži osmoj deceniji, svakoga dana prepešači najmanje 8 kilometara. To mu daje snagu za pohode koje traju i po 15 dana. Osim vrhova regiona, osvajao je i Skandinaviju, obilazio Portugal, Španiju, Italiju. Jedna tura mu je u posebnom sećanju. Na Siciliji ima jedan grad koji se zove Trapani. To je grad gde se vadi so. Iznad tog grada ja nisam mogao da pretpostavim da postoji jedan srednjovekovni grad. I to je jako lep grad. Entuzijazm ga ne napušta, pa se tako priprema za osvajanje novih gradova, ali i vrhova. Kaže da bi voleo da detaljnije istraži Španiju, ali tek kada dobije malo slobodnog vremena, jer njegove penzionerske dane okupiraju i orijentiring, fotografija i folklor.